Od srca čestitam ovaj jubilej, lep jubilej Srpskom radiju Chicago I naravno bratu Miloradu I celoj porodici Ravasi. I da kažem jedno veliko hvala za sve ono dobro što činite za našu srpsku zajednicu I naravno za našu srpsku pravoslavnu crkvu, našu eparhiju I sve naše parohije ovde u Chicagu I šire. Zaista je za svih ovih godina bilo I zadovoljstvo I radost sarađivati sa bratom Miloradom I kad god je bilo potrebno nešto da, za crkvu našu, da se ili objavi ili najavi, ali I da se prenese neka crkvena vest ili da se upute reči pouke našem narodu ili da se objasne događaj praznični, brat Milorad je uvek izlazio u susret, nikada nije rekao sačekajte da vidim, pa javit ću, da li može. On je to radio sa velikom ljubavom I entuzijazmom. Isto vreme, on je, naravno, to su divni, kao što znate, divna porodica, divni ljudi, mislim da je nama čast I radost da imamo takvih I obrazovanih, I elokventnih, I dobrih ljudi u našoj zajednici. Ja mogu samo da se pomolim Bogu da ovaj radio dočeka puno još jubileja, godišnjica, da se mi okupljamo u miru I zdravlju, proslavljamo po našim crkvenim domovima, svetosavskim, drugim mestima I da mi živimo u miru I radosti, svakom blagoslovu. I meni je drago posebno da vas vidim večeras svako lepom broju, kao I našeg vladiku Kirila koji je došao iz Argentine. Mi smo imali 2-3 dana neke sednice, malo smo svi umorni, mi ćemo rano otići, ali nadam se da će ti sednica nešto izaći dobro, ali najvažnije je da su svi naše vladike ovde složni da, I rešeni da radimo na jedinstvu naše narode, jedinstvu naše crkve I da služimo onim interesima koji su pravi, da sačuvamo naše svetosavlje, da sačuvamo lepo ime Srbinovo I da se molimo Bogu za svoj rod. I još jednom hvala I vama večera što ste došli, hvala bratu Miloradu, nek Bog blagoslovi njegovu porodicu I još mnogo jubileja, godišnica, da svi dočekamo I da budemo živi, zdravi I radosni. Amin. Hvala vam, vladiko, od srca.